Pre nego što počnemo, ono što je važno i želim da napomenem je da u ovom videu nijedan golub nije niti će ikada biti ozleđen i sama sam neko ko obožava životinje, pa i ptice i uvek im pomogne ukoliko može. Ali u poslednjih nekoliko meseci, ne znam da li ste vi ikada imali problema sa tim, ja se suočavam sa takvim problemom sa golubovima. U početku mi je to bilo vrlo simpatično i čak sam ih i stvarno volela kada se pojave na mojoj terasi i dok je zima. Ja bi im obično spustila roletnu tako da im ne pada kiša ili sneg i oni bi se tu sakrivali. Sve dok nisu počeli da ostavljaju izmet za sobom i da prave takav nered i da prave sebi gnezda. Počeli su da prave velike štete na mojoj terasi i ja sam pokušala sa nekoliko metoda i sve su bile neuspešne. Ovo je metoda koju je moja mama sasvim slučajno isprobala i mogu vam reći da je za sada izuzetno delotvorna. Potrebna vam je aluminijumska folija koju ćete da isečete ovako na neke trake, a potom da, ja bar ovako radim, odnosno moja mama, jeste da prvi deo zarola i zatim stavi štipaljku. Ne znam da li ima nekih drugih metoda, čula sam za CD-ove, čula sam za razne metode, ali meni ništa nije pomoglo. Tako da ovo je za sada jedno jedino rešenje koje, kada smo postavili na terasu, golubovi su prosto pobegli, odnosno uopšte više se nisu pojavljivali na našoj terasi. Zašto je to tako? Aluminijumska folija reflektuje odsjaj sunčevih zraka i to generalno smeta ne samo golubovima, nego svim pticama. Kako njima ova refleksija smeta, oni će prosto krenuti u drugom smeru. I ja sam stvarno bila iznenađena prvog trenutka kada smo zakačili ovako trake. Golubovi su došli, videli i prosto produžili dalje i tako zaobišli moju terasu. Koliko se i vi suočavate sa sličnim problemom, ja vam predlažem da ovu metodu isprobate i nadam se da će vam pomoći. Javite mi ukoliko imate neko drugo rešenje. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.